Pozdrav ljudi, dobrodošli u Minecraft preživljavanje. Sa vama je Cile, mile Kikice. A sa druge strane, šta vas briga? Sa druge strane, pakla vam je Ilja. I nastavljamo gdje smo stali. Pa normalno. Še Bukovo čitamo. Šetaju nam se zombi oko kuće. Pa, U kožna odjela, treba da mi pomogneš. oko kuće. Evo Baš? na kuću. Pravo oko. Sanja ko je kopao ovdje. A ovo sam ja poravnjala. Ima li to drvete? Imaš kod mene 0,00. Dosta si mi pomogla. Radim sve što u mojoj moći. Nema u tvojoj moći. Velika mi tvoja moć, pa tako ne mogu pomagati. A nemamo hrane? Ja samo mogu ja. Možeš malo da daš da se jede. Jesu oni krompiri? Ajvane! Šta je? Vi ovdje krompire nismo ni uzimali. Nismo ulazili u selo. Jesmo. Nismo. Zna da smo snimali pa nas ponovo bacilo. Ali jes. Ispočeli. Da smo beskućnici. Imamo li mi za 2 kauča? Imamo, jel? Pa zato što mi imamo 2 kauča. Pa sva ništa, ja trebam onda da radim nešto što treba. Trebalo ti da skupiš tamo krava da napraviš farmu. Ne mogu sad. A što? Eto tako. Da nije hvatile treća noga. I jeste. Kako si pogodio? Pa tako što si se žalio sad. Ja sam napravio štap i zabacujem. Imam šta riba. Od moje vune. Od meni ti. Ti znaš da sam ja stalno skupljao drva, smo zamenjili strane, sad ja skupljam hranu, ti praviš kući, skupljaš drva. Nemamo. Pazi što ti je neće, ja ću da završim ovu kuću i da zanimam. Moji ljudi, ili deco, Ima riba, znači Bože. Znači da će Ilhan za koji dan da rikne. Znači, da sam upicao dosta 3 ribe, a po 2 kila, 5-6 kila, nema ispod kila. Po 2-3 kila, po 5-6 kila, nema ispod 2-3 kila. Baš tako, to sam htjela da kažem. Uzeo mi reč iz usta. I šta to treba sad da ti ljudi shvatu? Pa da nema ispod 2-3 kila. A dobro si ispod shvatili da si hajvan. Mislim, ljudi nemojte mu zameriti, on je pišim drcao popio koje kilo više. Kilo gore, kilo dole. Ugasi ti ta zvučnjak da bi čuli ovi gledalci. Ako si zaboravio brže. Baš neću. Čuju oni kod mene, haj leži spavaj. Ne mogu zato što mi je kauč kod tebe dalje. Pa dođi siđi. Eto sad ću da probijem. Siđi, leži. Se zebaš. A daleko ne udaraj se. Nisam išao se uzeti. Pa se skidaš to. Aj leži sad. Pa kod tebe kauč. Neka. Neka Da se je. udaraš, aj leži tu i čuti. Pa nije, zauzao si mi kauč, što se udaraš. I nisam te udario, sam ti skinuo kauč. To da ti vratim što si mi bio udarao. Beži, ko te udarao? Nisam ti ja kriv što si ti uletao u zid. Pa se skidaš. Pokupio si drvo, zagradit ćeš ovu rupu gore, to me ne zanima.
Sad pravi farmu ako smiješ. Pa ja sam farmu završila. A dobro, znaš ti što treba da radiš, ništa ti ne izvlači. Pa se ovo te čeka. I vide me sve gdje spremno. Da smije da dođe do mene. Ubi me, majmo, sve se sprži. Požuri bije me. Ne mora ti ništa. Jel ne možeš i ne moraš? Ubio se ti. Snalaziš se ti dobro bez mene. Ja ti pomažem. Ti mi pomažeš. Pa Više još nego ti meni pomažeš, sedi se. pa ko ti je Krista krenuo iza njega da me ne vidi, da ga bije. I tebe on ubi, vide mene i... I tebe ne ubi. Pa zato što sam ja njega udario prije sa sekirom. A svi znaju koliko sekira je. Na brzinu da uzme ili da napuneš. Imam ja jednu krampu. Da li ima ko? Ima. Moja krampa. E neke kako god, daj ja odu. Oj, nemoj se vraćati. Ako ti je to želja. Ali to mi je želja dugo vremena. Dvojcici, ali te posjeti. Nemoj bojkat. Znači ono boši. Znači, amin Bože. Znaš što sam skontao? Nemoj ti samo nešto da kontaš. Znači Bože. Jer kad ti nešto skontaš, Mam burazgeri. to nikad ne ispadne na dobro. Burazgerio. Našao sam uglja. 5 komada, 7 komada, 8, 9 komada. Neks. Biće nam za jedan šporit. Ali tražim ja još. Kad sam skinu majicu i vidim gledam. Ja se popao na planinu. Aha. I skidam ovdje ova uglja su mi došla. Ima ga znači da. Znači Bog. Nemo. Mora da prodajem po tonu 10 eura. Po jako povoljnoj ceni. Javite se. Komentar ko hoće. Prodajem. Ljudi, nemojte mu zameriti, on treba da kupi mozak. Nemoj sa burazgerijem. Inače, on je dežurna budala ovdje. Nemojte mi zameriti što imam burazgeriju. Burazgera, nemoj tako. Nije lepo. A da smiri se, bre. He, ljudi moji, koliko se ga puta učio da se dresira, a on ne umije. Ej, znači Bože. Jo, kuće mi. Krampa se najviše skupa. Kad sam se ponadao da vidjet ću. Daj, dobro, da ostavim ova uglj pa da se bacim tamo na pecanje. Da skupljam hrane. A za uglj, lako ćemo se snaći. Imamo gore na planinu koliko hoće. Ali šta je fora, da imam samo divnu. A da ova farma što sam je napravio skoro slabo radi. Uzmi kosti, podmaži. Imamo? Nemam. E pa kako da podmažem? Uzmi tvoju. Što ja budala nisam da daje moje kosti za to.
jedemo ljudi. Ribe što smo upecali. Ali pecamo mi još ljudi. Pošto mora da se naždere ljudi. Dobro je što sam napravio vaš štap. Ali kako sam primetio da se ni malo ne troši. Nemoj ti si primetio nešto. Pa bolje je radilo. Bolje je radila ova riba dok je padala kiša. Pa jes, tako ti je stalno trsa. Sad nema ribice da trzne. Znači 0,5 grama nema. Eve, sam! 5 grama! Šalim se. A ti bože, 5 kila. I burazeru, koliko snimamo? Šta snimamo 15 minuta. Pa privodi kraju ja. Pa ne mogu, zato što je tek 11 minuta. Pa nema veze, ti privodi kraju. Ne mogu sad. Kopam ugalj. Ugalj sam ja skupio i možu sporet koliko hoćeš. Jeste, znaš ti da imam ja moj šport? Pa, gdje si otišao? Me tamo u planinu. Na planinu, ne mogu gore na ugalj da mi diraš. Nisam na planinu. Gore imaju tone. Nisam na planinu, bre. Nego, U planinu, onda su bilo ne... upatio sam posranu sunčicu. Fatio je ladno kreten. Ljudi moji, nećete mi verovati. I bolje što nećete. Baci se mi u vodu. Zato kad je pojedeš samo sočuješ, ništa više. Od toga korisno drugo nema ništa. Hajde dođi da me nađeš. Ne znam kuda si tišu. Tamo neđe tu da ovamo gore dolje. Znači idem, otiđem pa se vratim nazad, otiđem pa se vratim. A pa planini bre gore neđe traži. Znači ja sam uhvatim još uvijem. I moli Boga izgledili. Ti si otišao kuda sam ja ono, ja? Ja sam tišao sam pravo gore popao svijet. Od onog velikog drveta si pravo išao na onu planinu, ja? Aha. Ti si išao u one rudnike, ja? Ne, u redu, tome na planinu sam izašao. Nekoj crnoj sreći pa ne umijem da se vrati. Sad ću ja da probam da dođem. Onda sam ja vidim samo neke planinčuge i ništa više. Imamo li mi one bundeve? Evo, Super. ne znam kako da te naći. I ovdje išao vam uglje. Gdje si ti otišao? Da nisi slučajno vidio nešto na nebo da leti od kamenja. Možeš li do toga da dođeš? Pokaži ove ko strelica nešto. Jes, ja sam tu. Gdje si tu? Ja i odmah je pored toga. Evo mi ispod toga. Nema. Nema tebe. Stani, možda ne mislim. Stani, vidim te. Vidim ja tebe. Stani, brate, ne moraš da se mučiš da dolaziš. Eto, dolazim tom kod tebe. Samo dolazi vamo za mnom. Ja, aha, vidim te slabo. Sad samo ideš pravo doma. Ka vodi. Vidiš li me ti? Pošto ja tebe više ne vidim. Dolazi vamo ka meni. Pošto evo ti vam kuć. Pravo ja idem ka njoj, ucentrirao sam. Vidiš kuću? Nikog ja ne vidim. Ovu zgrade ti. Ne vidim ja ništa.
Ko je za tebe? A ja te vodim, jesi ti uzgulac. Sad leži, spavaj, počitaj. Dok se može. Bila je. Ajde leži. Ko? I koliko snimamo? I da privodimo kraju 16 minuta. Privodimo I kraju. ljudi moji, to bi bilo to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ako vam se video svidao klip, Obavezno ga lajkujte i šerujte. Pozdrav! Edition.